Šta posle detinjstva ostaje, jedino još bezazleno? Ostaju samo te glave, pune čarobnih svetova, što se nikad ne tope, što se nikad ne troše. Po nazastratoj svetlosti bez odjeka i senki. Te glave iz kojih sutra rastu njive i šume, kroz nešto što se ne može sasvim nazvati vremenom, i rastu ogromne prerije, beskrajni okeani i negde u bespuću mašte neke nove komete kroz nešto što se ne može sasvim nazvati prostorom.